Joža, sjećam Joža. Ti iđi slobodno, nije plaši se. Svakome ovo samo pokaži ko te zaustavlja i reci ja vozim gorivo za Srbe. U Rogaticu. 5 cisterni do ujutru da preteraš. Nemoj to u Sarajevu podirati. Srećno šepe i meni da daš. Kad završimo sve daš meni. Evo ruka. Juraj u Rogaticu i samo vozi. I kad prevezeš 5 cisterni, staviš u pumpu, meni dođe kraj. Ja sam general Mladić. Dobrodošli, želim vam srećan put. Vi ćete svi prebačeni bezbedno do Kladnja. Srećno vam bilo. Kako ste? Ili znate ko sam je? Ja sam general Mladić. Idete bezbedno za Kladovu skupinu. Ništa se ne skirajte, želim vam srećan put. Dobar dan. Kako ste? Vi ćete prebaceni bezbedno za Kladen, ništa se nemojte plašiti. Ja sam general Mladić. Želim vam srećan put i doviđenja. Dobar dan. Kako ste? Želeli ste me vidjeti? Evo me gledate, ja sam general Mladić. Vi ćete svi bezbedno za Kladen. Ne plašite se ništa. Želim vam srećan put. Doviđenja. Dobar dan. Je li vam vrućina mnogo? Nije snimljeno. Želeli ste dugo da me vidite, sad me gledate, ja sam general Mladić. Vi ćete bezbedno biti prebačeni za Kladen. Kako ste? Nije snimljeno sebe. Evo, dugo su vam u meni pričali svašta, sad imate mogućnost da me vidite. Ja sam general Mladić. Vi ćete svi bezbedno za Kladen, ne bojte se ništa. Želim vam srećan put i doviđenja. Kako ste? Svašta su vam pričali do sada, imate mogućnost da me vidite, ja sam general Mladić. Ićete bezbedno do Kladnja. Želim vam srećan put i doviđenja. Ne bojte se ništa. Nisam ja onakav kako su me pričali preko radija i televizije, jel tako? Ja vašu decu i vas spašavam. A naša deca su pobijena 92. godine u kanjonu Zepa. Doviđenja.